Vorig. En zuur. Nee, zuur. Oh, oh. Испит! И како је прошао испит? Прошао је, али без мене. Гле, ја сам мало размишљала и мислим да ова веза баш неће функционирати. Зашто? Па, никако да те натјерам на мису младих. Ми смо ниједном заједно ишли. Пашман, који смо се договорили да ћемо ићи. I hodočašća, koliko ih je samo Ana, nijedno nismo išli. Pa, mislim, ti znaš da ja imam osjetljive noge i da me bole i sve. Pa da, istina. Ti ne možeš upasti ni u katoličku malo nogometnu momčad kao rezerva. Ja, javila se, ono, vidio sam te kod moje sestre na vjenčanju. Ono, plesni pod je bio samo tvoj. Dobro, ajde, neću se ja više s tobom svađat, ali što je, je, ja sam ona koja volontira u ovoj vezi. Aj, buk. Čekaj! Sinko, pa dobro, kad ste mi se fak završet? U tvojim godinama ja sam već 3 puta rodila. Pa daj se malo trgni. U tvojim godinama ja sam pite razvlačila zatvoreni oči. Ja sam u svijet krenuo sa jednom vrećom i gitarom. Dobro, imaš te granice. Već se treba odano hodne kao čovjek. Bože, hvala ti na svim darovima koje si mi dao na 3D formaciji. Hvala ti što sam upoznala tebe i tvoju ljubav. Bože, pošalji svog anđela čuvara da dovede onu jednu izgubljenu ovcu i da i ona iskusi ono što sam ja. Kako sam sretna. Hvala ti. I volim te. Kakav dan i koliko samo negativnih emocija. Pa još ću se i razboliti. A nijedna bolest nije zdrava. Pa jesam li ja kriv za sve? Propao sam kao žetončić. A, mogao bi jedno i pivo popit. Ali s kim? Kad nemam prijatelja. Pa jel mene uopće itko voli? E tako, oni će se tu pobrniti za tebe. Kako je bilo dobro. Vidiš, jesam ti rekla. Upiši 3D, nemoj da dolazim i po tebe. Imaš tremu? Pa, pozitivno. Pozitivno. U svakom smislu, a evo, jedan od boljih castinga ove godine, uz Oppenheimera što sam glumio i to je to. Ajde neka. Nemo. Prikriš. Ajde opet. Sam pak. Može? Top. Ma nemoj tako, de, de malo, bliže kaže, stani u korak. Nema šumba s njima. Kaže, ona je malo... Ivane, stani! Sir. Čuje se kako su sve... Ja ne, nemojte me zezat. Čuje se sve kako su...
Reci akcija, molim te.